Vreme za savete advokata. Sa nama je u studiju advokat Željko Simić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Danas je konferencija advokata Srbije, Doma sindikata. O čemu će se odlučivati? Odlučivat će se o nastavku protesta. Advokati Beograda već jesu u protestu, ali da bi to bilo na nivou Srbije, mora se doneti i odluka na nivou konferencije advokata Srbije. I jedna jako lepa vest, na dnevnom redu će biti i odluka o smanjenju, odnosno diskontu procentualnom u odnosu na advokatsku tarifu za one najugroženije građane, tako da će procenti umanjenja cena prema građanima biti od 50% do 80%. Dobro, to sve zvuči lepo. Ono što je današnja tema za vas jeste kako se sve brak u Srbiji može razvesti. Pa hajde da krenemo od početka. Na koji način možemo da razvedemo brak? Brak u Republici Srbiji se razvodi na dva načina, odnosno po sporazumu bračnih drugova, koji je, recimo, lakši način, i po tužbi. Naravno, ukoliko se krene po sporazumu pa dođe do nekih nesuglasica i komplikacija, dešava se da takav postupak preraste faktički u tužbu. U slučaju da se bračni drugovi odluče na sporazumni razvod braka, da ima maloletne dece i da ima imovine bračnih drugova, uz predlog za sporazumni razvod braka obavezno se prilaže njihov sporazum o deobi bračne tekovine i sporazum o vršenju roditeljskog prava. To su, dakle, dva strogo formalna akta koja moraju biti pridodati, priključeni predlogu po kome sud onda može da postupa i u principu taj postupak ume da bude dosta brži od postupka eventualno po tužbi. U svakom slučaju, kada dođe uopšte do te situacije razvoda braka, to su neke, verovatno, i vrlo neprijatne stvari i za same advokate. Ono što se negde uvek nameće kao pitanje jeste ta imovina. Pa kako se ta imovina rešava? Uvek se postavlja pitanje da li će se deliti na pola, šta je bilo u čijem vlasništvu pre braka, kako se uopšte to utvrđuje. Pa eto, kakva su vam iskustva kada je to imovinska karta u pitanju i kada je u pitanju ta podela imovine? Emocije su jako izražene. Kad se razumno ljudi dogovore, onda ni imovina nije problem, jer naprave sporazum o deobi pa se razvedu sporazumom. Međutim, nažalost, mnogo su učestali slučajevi tih emotivnih nekih neslaganja koje onda uzrokuju i svađe po svim osnovama, pa na kraju krajeva i imovinske prirode. U slučaju da se razvod dešava po tužbi, taj sud ne raspravlja imovinu bračnih drugova i bračni drugovi moraju pokrenuti poseban parnični postupak za utvrđenje i deobu bračne tekovine. Dakle, jedino u slučaju sporazumnog razvoda to će biti obuhvaćeno tim postupkom. U ovom drugom slučaju jedan bračni drug mora da tuži drugog da bi se utvrdilo šta je sve predmet bračne tekovine i da bi se naravno onda definisalo i kako će ona biti podeljena. Tako da... U svakom slučaju, to je jedna od onih neprijatnih situacija. Mi sad imamo nekoga već na telefonskoj liniji ko želi da postavi pitanje, pa bih ja dala priliku našim gledalcima da se uključe. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Jel me čujete? Čujemo vas, izvolite. Evo si jedno pitanje advokatu da postavim. Razvod braka je razveden. Halo, me čujete? Razveden. Radi se o izdržavanju. Sud donese presudu za izdržavanje, ja izmirim sve troškove. Oni sude drugom tužbom za potrebe. Sudija donese presudu opštinskog suda, isti sudija, ja se žalim višem sudu, ali u višem sudu isti sudija raspravlja, odlučuje o mojoj žalbi i normalno potvrđuje presudu. Šta misli advokat o tome, da li isti sudija može i da sudi i da raspravlja o žalbi? Da li isti sudija može da sudi? Da donese prvostepenu presudu i da raspravlja u višem sudu o žalbi mojoj. Jeste razumeli pitanje? Čuo sam delimično, pošto nemam bubicu, ali razumeo sam pitanje. Apsolutno, ako je situacija takva kao što građanin kaže, taj sudija mora biti izuzet, obligatorno, dakle ne fakultativno zbog sumnje u pristrasnost, nego po sili zakona, i on je sam trebao po pravilniku i po zakonu da se izuzme za slučaj da je sudio u prvostepenom postupku, pa je sada napredovao, postao sudija drugostepenog suda i on ne može da rešava po žalbi u predmetu u kome je bio sudija prvostepenog postupka. To je apsolutno zabranjeno po zakonu. Dobro. Hajde da se vratimo na našu priču od malo pre. Kada govorimo o imovini supružnika, kako se tretira imovina? Šta je čije? Da li ono što se steklo u braku se deli na pola? Kako tu
sud reaguje i kakva su pravila? Najlakše mogu ovako da objasnim. Od momenta zaključenja braka, sav prinos u imovini bračnih drugova koji je radom stvoren predstavlja bračnu tekovinu. Dakle, najčešća zabluda je da tu ulaze recimo pokloni tetaka, majke, oca, nasleđe. Dakle, ta imovina koju neko pokloni supružniku ne ulazi u bračnu tekovinu ili koju nasledi. Ali sve što je stečeno radom za vreme trajanja braka ulazi. Primjera radi, neko može da radi i da ima platu 20.000 dinara, a recimo drugi supružnik 30. To je njihova tekovina, sve ono što preostane od života. Nažalost, situacija je takva da retko ko ima neku akumulaciju, ali, na primjer, ako suprug je muzičar, pa osim tog redovnog posla radi u nekom bendu koji pristojno zarađuje, stalno radi, pa zaradi 1000 eura mesečno, recimo. To je isto bračna tekovina. Dakle, sve što se radom stekne... Sve što se zaradi, dakle, to je... Kao i lutrijski dobitak, recimo, između ostalog, podrazumeva se da je zajedničko ulaganje u igranje, osim ako ovaj supružnik ne dokaže da je to iz njegove posebne imovine. Ali kad se već dobije na lutriji, onda nadamo se da tu bar neće biti problema. Onda ovaj drugi supružnik počne mnogo više da voli ovo prvo. A mislite da je to razlog? Da se malo našalim. Dobro, hvala vam mnogo što ste bili gost jutarnjeg programa. Sa nama je bio advokat Željko Simić i eto, pričali smo o nekim temama koje nisu baš tako lepe, ali to je život. Šta da radimo? Hvala vam još jednom. Hvala vama. Mi ćemo sada da uključimo